Dobar dan i dobrodošli u još jednu video kolumnu Verem. Veliki srdečan pozdrav za sve vas, dragi prijatelji. Lep dan je sunčan u Beogradu. Ja danas imam pojačanje, imam mog dragog gosta, inače vama ranije poznatog iz leksikona, pošto smo zajedno popunjavali leksikon, moj dragi drugi prijatelj Serđo. Serđo, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Pozdrav, prijatelji. Hvala što si se odazvao, što ćeš mi praviti danas društvo, to me onako posebno čini radosnom. Inače, ovako, kako si ti, kako se osjećaš, Dobro je. kako ovo proleće deluje na tebe, Šljaka. a s obzirom kad se pomeče sa mojim pesmama, kako to zvuči? Full. Jel? Pa drago mi je. Inače, kako je ovako kod mene u studiju, gostima ovako? Pa uvek je prijatno. Ovde se lepo osjećam. Možemo da razgovaramo o svemu, o pesmama, muzici, umetnosti. Uvek jedan onako demokratski razgovor. Vas da smo bili demokratski orijentisani, ovako, znači ti preferiraš kafu sa jednim umetnikom, tako ti je onako najzanimljivije razno razne teme, razne priče i tako dalje. Uvek mi je čast Meni doći je kod drago. jednog umetnika. Drago mi je zbog toga, a danas smo to zbog pesama. Na početku sam te pitala kako moje pesme s prolećem se kombinuju, kako to u glavu udara. Da čujem ovako iz prve ruke mlađe Pa super, generacije. ne samo s prolećem, svako doba. Ima pesama za svako doba godine. Koju bi ti izdvojio pesmu moju koju sam ja do sada radila, onako koja je tebi baš najdraža? Pa ne znam da bi mogao jednu. Ima tu više pesama. Možda za Džeja, Mileta, Šaku, Lumentu. Ne mogu jednu da naberem. Znači, ti preferiraš njih, je li tako? Još mnoge. Dobro, pa dobro, to znamo. Ovako, pa ajde da počnemo, na primjer, Može. hoćemo sa rekom života. Džej, može. I naravno, Jay, za sve nas. Tako je. Kako si ti onako doživio tu pesmu kroz tvoje izlaske, razno razne splavove, kafane, kažu da se pesma pretvorila u himnu, mislim, tako da meni je uvek onako neprijatno pričam o svojim pesmama, sad ovako konstataciji iznosim i ovako prenosim utiske sa terena i od svojih kolega koji znaju da tu pesmu sviraju i stotinu puta za veče, pa za tebe kao mladu generaciju, kako je ona ovako naišla na prijem kod Pa vas? dobro, vidim, skromna si, ali stvarno pesma je veliki hit, antologija, da kažem. Mislim da o Džeju ne treba mnogo ni govoriti, on iz reku života, tolike godine kad nešto postoji, znači da ima kvalitet. Pesmu, što je i meni drago, mnogi ljudi izvode, peva se svuda, klubovi, diskoteke, splavovi, stvarno jedna pesma, iz reku života plovi. Mislim da o njoj ne treba nešto posebno ni govoriti. Komentari na YouTube-u, ljudi po ulicama, sluša se širom ovog sveta, znači pesma stvarno, pa u neku ruku himna, možemo da kažemo. Hvala ti puno. Ovako da segment jedan ovako iznesem zanimljiv, kada smo bili na jednom splavu i kada je gostovao naš dragi kolega Marko Bulat, kada je zapeo reku života, kada je skočila kafana Jeste, na stvarno je bilo noge, živo. zaista onako mi Onako, ostalo ludo. Ludo Ludo burazeri, ludo. burazeri, ne zaboravno. Zaista, tada sam ovo stvarno videla onako utiske sa terena, što mi je zaista onako jako bilo drago. Šta kažeš ti, na primjer, za pesmu Beograd, isto što sam brala za Jel Džeja? to ono tamo u nekom dalekom gradu? A znaš u kom? Pa to je pesma, ajde kažemo, večna tema. Svako ima negde neku mladu, neki veo, pa sad kako se to završi, kako kome, ali stvarno pesma je toliki hit, tamo u nekom dalekom gradu ima mladoženja mladu, mislim da ne treba da ponavljamo. Da, čim narod pamti stihove. Znaš koji su mi isto najdrži Bacila komentari? ona ve u blato. Najdrži mi komentari, baš ovo rano sam emisiju, čitala sam komentare drage publike ispod mojih pesama i najdrži su komentari kada citiraju pesmu, Tako onda je, znam znači. tačno iz srca u srce otišla reč Tako i da je. me onako posebno rade. Ja ću eto po milioniti put već sad ponoviti da je pesma iz moje zbirke poezije. Eto, Džej ima tu sreću, pošto je miljenik naše kuće, pa je snimio i dobio da je snimi. Inače, moja zbirka poezije nosi ime po njoj. Pesma napisana na mom rodnom gradu i našim svim ljudima i celom svetu koji vole naš lep beli grad. Tako je.
Ti si imao tu privilegiju da vidiš i sliku iz mog ateljea koja je pre neki dan onako završena baš na toj pesmi. Kako ti se čini? Divno. Ka? Stvarno spojeno, pa ne bi mnogo govorio. Jel da? Ja mislim da su gledalci videli ili će videti, ne znam. Vidit će tek. Videće klasa. E, hvala ti ponovno. Ja i Jay to, a što se pesme tiče, on kad peva, to je već dokazano. Dobra pesma, dobar pevač, tu promašaja nema. Da, svakako slažem se. Ja uvijek to preferiram kad je dobar tekst, muzika, aranžman, pevač pravi da Još tu dobar showman, imao sam jest. priliku da ga upoznam, to je pogodak. Jel da? Bundesliga. Da, Nema baš. greške. Pa da, zato su mi sređivali svih ovih 20 godina, zaista onako. On je jedan od ljudi koji je najlepša od moje pesme, pored Mileta, Šake Palamente, Sinana. Što se tiče, to je ovako sad muški deo ovih Tako je. pevača. Ja se uvek u šali to kažem, meni će da ovi moji muški pesme još malo porasti brkovi. Samo piše ove muške teške, pa onda kaže, pa dobro, bolje da muškarci pate nego Pa. žena. Šalim se ja malo. Šta bi još izdvojio ono crno slovo u kalendaru ljubavi? Pa ja bih izdvojio onu jednu pesmu koju su 34 puta tražili. Znam. To je loše mi danas, loše mi sutra. Jeste, u pravu si. Ja znam za jednu anegdotu, ali neću mnogo da otkrivam. Neki naši futboleri što igraju u Italiji na Peninskom poluostrvu mnogo vole tu pesmu. Zašto, zbog čega? To bi ostavio njima. Ipak je intima, intima, ja to poštujem, ali znam da je pesma kod njih toliko tražena, toliko je vole, eto, u neku ruku himna futbalera. Ne samo Hvala. koji igraju u Italiji, širom Evrope i ovde kod nas, loše mi danas, loše mi sutra, loše mi svaki dan. Stvarno veliki hit sa toliko pregleda, komentara, raznoraznih, uglavnom većinu 95% pozitivnih. Hvala i toliko godina još kad Toliko se to godina kad nešto da. toliko traje, Da. a ne treba mu neka reklama. Ja često kažem, Verine pesme su ko Mercedes. Same se prodaju. Verinim pesmama Hvala. Mercedesu reklama ne treba. Hvala, Sergio. To je već, nema Hvala. tu mnogo da govorimo. Pesma je baš, ja je volim i veliki je hit, vole je mnogi. Hvala ti Vreme će ponovno. još pokazati. Naravno. Peva se, pevaće se, vidjet ćemo dalje. Šta kažeš ti I naravno, karte za sreću, uzmi reči za ostatak, to je jeste. malo kockarska pesma, šalim se, ali isto jedna lepa pesma, A ona je bila veliki se moj hit. grad. Pa to je isto, pa ne mogu sve sad u momentu, sve su pesme, ima ih mnogo, sve su kvalitetne i svaka je priča za sebe. Svaka je, da kažemo, jedan mali život. Ne mogu sad odmah sve da kažem, mnogo ne bi ni stalo. Svaka pesma znači nosi neku svoju jaku priču, biografiju, svaka je neki život za sebe. Naravno, ja sam Veliki su imala jednu hitovi. kolumnu u kojoj sam rekla da je poezija može da se peva Tako i je. to smo i dokazali Tvoja da poezija može, se da. peva, kvalitetna je, veliki hitovi, ljudi zarađuju na njima. Eto i veseljavaš ljude i u neku ruku obezbeđuješ egzistenciju njima. Naravno. Šta reći, usrećavaš i pevače, narod. Naša mala fabrika. Naša mala fabrika. Da. Reci mi, kako iskustvo imaš sa pesmom, videli se nismo dugo. Pa, to je gospodin Mile Kitić, jedan čovek koga sam isto takođe imao prilike da upoznam, odličan pevač. Pa, pesma je totalni hit. Sa toliko milionskim pregledima, toliko izvođenja, videli se nismo dugo je bomba. I ne samo ta pesma i ostale od gospodina Mileta su vrhunske pesme. Na primer, Beogradsko jutro. sasvim da kažem, znam da voliš Meni da si me natera kolumnu da uradim u jeste, Beogradsko jutro. to je na moju inicijativu, Da. pesma je po meni pun pogodak. Ima dosta, znači peva se, što mi je drago, ima dosta remiksa, ponekad ko voli onako malo brže, Za mlađu publiku. tako je, za diskoteke, Jeste. Beogradsko jutro, sivo maglovito, po ulicama sećanje rasuto. A na moje srce kao da je pala tuga teška Stvarno je kao pesma bomba, onaj deo Beograd nekad čoveku bude to neko sivilo, skupi se neka tuga, stvarno je pesma pogodak.
Hvala, životna Ja je mnogo trauma. volim. Znam to I uživam u toj zato. pesmi i drugi ljudi znaju. Ovaj, a mene život prevario. Pa to je isto mnogo dobra pesma, emotivna pesma, ne znam sad u momentu kako da je opišem. Pesma nije se lako pisati. Nosi veliku emociju, a to je onda malo teško i reći. Znači Naravno, mora da se čuje, mora čovjek da je proživi i ko je voli, a voli je većina. Oni znaju zašto tu pesmu slušaju, naručuju. Opet kažem, dobar pevač, dobra pesma, tu nema promašaja. A ovako sa terena, ovako ti si mlađa generacija, ovaj, po splavovima, po ovaj, diskotekama, kafanama, ovako kad čuješ i to, ovaj, kakvi su utisci, kaka Pa, ludo, atmosfera. burazere, ludo. Mislim, ti dosta i putuješ ono po inostranstvu, Pa ovaj, ja tako sam dalje. tvoje pesme, evo, recimo, slušao, Džeove pesme se svugde slušaju, Mile Kitić, Čako Polumenta, Indira, Brena, Sinan Sakić, znači sluša se po Evropi, Austriji, Nemačkoj, gore, sever, Hamburg, Roštok, dole na jugu, Minhen, Nürnberg, u ostalom svugde, Dortmund, Westfalia, Keln, Düsseldorf, Essen, sluša se po Holandiji, slušao sam tamo i Šakine pesme, Amsterdam, Rotterdam, Hertogenbosch, Haag, Utrecht, Tilburg, Dutinhem, da ne pominjem sad sve, gde god ima našeg naroda, sa svih ovih prostora, znači, razumeju svi jezik i uživaju u pesmama, što mi je posebno drago, ljudi iz Bosne, Hrvatske, Makedonije, Bugarske, pa i širom ove Evrope, sveta, Amerike, Australije, Kanade, su gde se slušaju. Veliki pozdrav onda Šaljemo za im pozdrav. dijasporu, za sve ljude iz ovaj, u dijaspori, znači van svoje zemlje i tako dalje. Veliki pozdrav za njih. Ove, što se tiče pesme, sve je laž. Pa, to je Šako Polumenta. Tu pesmu sam dugo godina je slušam. Slušao sam je i pre 12-13 godina. To je bilo, mislim, Crna Gora, Sutomore. Totalni je bio hit u diskoteci. Ta pesma se sluša i dan danas, znači odolava vremenu. Da, skoro si rekao da si bio na jednom splavu. Tako je, bio sam na jednom splavu, pa ispričaj ti. Da si bio na splavu kad si pevali, ovo sve tako, laži to, da. Tako je. Znači, pesma koja odoleva, da kažem, orđi vremena. Ne može da bude, a da nije jaka, dobra. Znači, sve je laž, laži toj. I lažem kad kažem da sam samo tvoj, i lažem da imam neki kutak svoj. I laž je laž, cijeli život moj, i sve je laž, laži toj. Ja znam da ti ovaj, voliš moju prvu pesmu koja je izdata, pa evo sad već 28 godina. Ofirat ćeš se. Ofirat ću se, pa se neću udati. Ovaj, dobro, ja sam sa 13 počela da pišem, da, sam uvijek bila, na, da sam uvijek bila napredna. Ovaj, šalim se malo, znači, moju prvu pesmu ti mnogo voliš zato što nju peva Hasan Dudić. Tako je. Čovek koji je jedan od omiljenih tvojih pevača, čovek legenda koji zaista stvarno ovaj, stvara i peva to sa Tako dušom je. I emocijom. Dobar umetnik. Da, i ovaj, baš rekao da te pitam u vezi te pesme, onda si dan danas isto sluša. Tako je, to je pesma Ljubavi moja dobrodošla, to peva gospodin Hasan sa Anom Bekutom. Da, da. To je isto pesma koja se sluša, koja se traži, koja je isto onako jedna lepa pesma, duet. A ovako je žur, kje je rođen, da i to ti si mlađa generacija i to sad znači da se ne baziramo samo od sada na splavove i tako to, je, na razma veselja. Punoletstva i tako dalje, ono sve gde si bio i to, promocije, da. Tako je, to, pesme da. Se slušaju u klubovima, promocijama, na svadbama, da, pa znači ne normalno, samo da, klubovi, diskoteke, da, po radio stanicama, televizijama, evo sada YouTube kao velika platforma, ima dosta izvođenja, znači tvoje pesme se traže, pevaju se dosta na matrice, karaoke, da, što posebno, je meni stvarno da. Drago, ljudi peluše po ulicama, privatne žurke, zatvorene, otvorene, sve. Bazeni, ljudi u automobilima, taksisti, vozači, svih profesija, doktori. Znam za jednog, ne bi ga imenovao, čak jedan strani ambasador koji voli tvoje pesme. Ali, kažem, nije sve ni za javnost, intimu poštujemo, a eto, pesme su probile granice. E, drago mi je. Pozdrav, znači, za sve. Volim pesme.
Htela sam da te pitam, da si ti nekad bio lud u ljubavi? Više puta. Ja isto. Na ko prizna, pole mu se Pa praši. to, znate, ja bih sad ovako priznamo da se ovako srce pričam u jednom spontanom popodnevnom kafenisanju, ćaskanju, ja kao autor, moj drug i prijatelj Serđo ispred mlađe generacije, nekako te moje pesme su kroz godine spajale te generacije, to mi je onako i bio cilj i bilo mi je drago zaista i sad mi je naravno drago zbog toga, kad sve te generacije okupiš oko jednog svog dela, kao što su bile dosta mojih pesama, zaista za mene nema veće sreće i uspeha, tako da rad i trud nije bio uzalud. Ali, Tako je. eto da ne zaboravimo, sad da zapomenemo još nekog koga ti zaista mnogo voliš. Pa kažem ti ima dosta tvojih pesama, pa volim naravno Indiru Radić, tvoja pesma, Nedu ukraden, gospodin Osman Hadžić, Da, koga on sam je. imao prilike i da vidim, da poznam, jedan fin, odmeren čovek i sviđa mi se pesma Novi dom. Ako gradiš novi dom, neka ti je sa Sa srećom. srećom. Ako dalje Nećeš s njim korak korak, nazad napravi. Curik. Curik, Kamil. Zaista jedna lepa pesma, emotivna, koju izvodi isto jedan veliki pevač, umetnik, Osman Hadžić, veliki hit. Da, i bili smo tamo na jednom Tako je. festivalu, ja i moj drugi prijatelj Serđo, zaista divno se Tako proveli. je. Bilo je lepo u Bosni i Hercegovini, ti si bila u žiriju. Ljudi su nas stvarno lepo dočekali, prijatan narod. Zaista smo se lepo proveli. A onaj drugi put sam posle bila u onom revijalnom delu, Da, ti isto. si i pevala Da. tamo i izvodila svoju pesmu, koja isto valja pomenuti njih i pesme koje si ti radila kao kantautor. Meni se sviđaju. Možda pesma Kocka je ponajviše. Jel da? Zato što vuče malo tamo Pa otpevaj malo. raša. Da čuju i ljudi, zašto da ne? Kad izbrojim svoje tuge, od godina ih imam više. Jedno leto malo sunca, sve su drugo bile kiše. Kad izbrojim svoje sreće, ni za zakletvu ih nemam. Jedno leto i jedan čovek, još ga uvek tužna čekam. Ko na kocki dane gubim, do ničega mi nije stalo. A htela sam da te ljubim, ni to mi se nije dalo. Ko na kocki dane gubim, do ničega mi nije stalo. A htela sam da te ljubim, ni to mi se nije dalo. Hvala. Kako ti se čini ova moja nova pesma, Ponovi nas dvoje? Pa Ponovi nas dvoje, jedan od mojih favorita. Jel da? Pesma koju izvodi veliki umetnik, veliki pevač, veliki čovek Cane Jaguar, Big Boss Kafana. Pozdrav. Pozdrav za gospodina Caneta i njegovu porodicu. Pesma Naravno. stvarno, čovek koji je tu pesmu, video sam, slušao sam dosta pevača, sa takvom emocijom izneo, otpevao, preneo narodu i jedan od mojih favorita. Ja te molim, molim Bože, ponovi nas dvoje. Da ne Jedna živim više upečatljiva sam. pesma. Ona je Bila bila moj moj rođendan. rođendan. Vrhunska pesma, vrhunski pevač sa emocijom, zaista hit je već postalo. Peva se po kafanama, ljudi je vole, lepo je komentarišu, prihvaćena je u narodu, sve pohvale. Naravno, eto, mi smo hteli da prevaziđemo nekako ranjenog orla, dobro je on i za sebe. Ranjeni orao je mrak Da, pesma. koja je već onako već zaživela i dugo je godina u narodu, pa eto, hteli smo nekako, uglavnom kad pišem pesme, da prevaziđemo onu prošlu, Tako kao je, da tako, čovek uglavnom bude da nadogradim se, da nešto bolje uradim od toga, o tome je uvek onako bio cilj kad pišem pesme, znači Tako je. da od projekta do projekta uglavnom idem prema uzlaznom Kao linijom, strela. da, Ako ne, staneš, jeste, ona pašćeš. baš tako. Sve bolje i bolje. Tako da, ne znam, šta bi ti još izdvojio, šta još Pa ima mnogo ti pesama, voliš, ajde, volim slušaš? Srđana Ema, Aha, da. žena sa slike, Jeste. ona druga kako beše,
Prevareni sam. Prevareni Stojim sam. dok liju kiše, Tako. ako umre mlad, proklet će te moje bivše devojke. Bolje Čuvajte da ti to lepše. se. A da nego ti, ja. A ona druga. Žena sa slike, ljubav moja, žena sa slike, tuga moja, mogu i krevet da podelim, ali o njoj ne govorim i ne traži da je sklonim, jer suviše je volim. Da ljudi čuju, stvarno je veliki hit. Znam da si u ono vreme dok sam ja radila za Dadu Glišića, sam mnogo volao, bila je krv mojih vena. Tako je. I jutro što me pesmom probudi, a lovka koja je pored mene nema, ni živ, Živ ni ni mrtav, mrtav, ja ja bez bez ljubavi. ljubavi. Pa, Tako pesma je. je i otpeva dobar pevač, Jeste. Dado Glišić, pesma je vrhunska. Nemam tu mnogo govoriti. Naravno. Htela sam ovo, kad sam rekla ludo ljubavi, počeli smo ovako sa prolećem, Pa, pa jeste da sezona. završimo ludi o ljubavi. Ali ja bih predstavio zašto još neko. Ne Predstavi. završava se priča tu. Pa ne završava se ova, jedino ne znam, nismo dali šešir. Pa, možeš da izrecituješ. Šešir u kafani, Tako je. koju pravi gospodin, Skadarska. koju pravi inače gospodin Šaban Šavović, koju Tako sam je. ja i naslikala. Prijatelji sa Facebooka imali su šansu da vide tu sliku. Biće isto promocija novih slika i na YouTube kanalu, u video kolumni. Onako, to smo već počeli da radimo, pa tako iz emisije kad se prikupe slike, naravno, kad ja budem ono vredna, pa malo pišem, malo slikam, onda tako da dosta svojih slika imam sa temom o svojih pesama. Ja znam da ti voliš još jednu pevačicu za koju sam ja radila, to je Sanja A, Maletić. to je divna pesma. Pa prikaži publici, lepše A, ti recituješ i lutam, pevaš, ne bi ja. lutam kao reka, nekad tebe nema iz daleka, velegradskim ulicama, ove noći samo košava, moju sreću deli tamo nekim drugim ženama. Lepa pesma. Zaista, ima dosta, baš ovo dosta, ne može čovjek sad u trenutku da se seti, Pa, a baš, recimo Zlatnici. a da, Vrena, da, ta pesma i dan danas je aktuelna, mislim, i dosta Kad ljudi, novac ne igra da, ulogu. jeste, pa naravno, pa ne može sve novcem ni da se Volao kupi, bih da ni da čujemo se, malo. novac jeste neophodan za život, ali sa obzirom da, Nosi jaku poruku. naravno, Predstavi. prokleti bili zlatnici, neka ih nose prosjaci, kad nemam tvoje ljubavi, o ne, dođavala sve. Znači, zlatnici su prokleti, kad Klasa. nemate nečije Tako ljubavi, je. zdravlje na prvom mestu, ljubav, mir, pa onda sve Tako ostalo. je. Tako da ja inače mnogo volim tu pesmu i dosta njih ljudi piše mi baš da obožavaju tu pesmu Prokleti zlatnici, dobro si me ovako posjetio. Strašna pesma. 28 godina autorskog rada stoji za mene, pa ne može čovjek baš ni da se Pa seti u ja tom sad trenutku. kažem, Mi na kao mnogo malo u momenti novijeg datuma, ali ima toliko ima mnogo pesama. pesama koje se da danas slušaju, ali eto kao zaboravim uvek nešto da kažemo šta i kako. Pa eto, ja ću sad da spomenem i lažne dukate, Grand Festival. To sigurno. Pesma za koju su mnogi kolege glasale bile i tako zaista oduševljena sam. Lažni dukati krase tvoje sne, sad bi dala duplo više, ali nemaš me. A malo da otpevaš? Lažni dukati krase tvoje sne, sad bi dala duplo više, ali nemaš me. Malo Divna isprve. pesma. A znaš šta, ovako, ono kao u životu, meni uvijek nešto malo fali, a? Malo mi fali da popijem. Da nešto razbije. Kao Kebi i Bobanu Zdravkoviću. Ali Tako je. ovom drugom Bobanu Zdravkoviću. Znači nije onaj A ima i Mišlija. onaj. A ima i onaj. A to ćemo isto da vam spomenemo. Naravno našeg druga Bokija ovom prilikom da ga pozdravimo. Pozdrav. Znači ta Kebina pesma i Bobanova zaista onako baš je dobro zaživjela i po Duet. nastupima. Da, taj duet, njihov muški duet imamo. Znači, jako lepo se kotirala, na svim nastupima obeležava njihove nastupe, ima dosta televizijskih snimaka i sve i postala na YouTube-u i svih ovih mojih pesama, naravno, imate mlađe generacije pevača koji isto prepevaju moje pesme, što me onako baš čini izuzetno srećnim, veliki pozdrav i samo napred, momci, Tako drago je. mi je to što volite moje pesme i slušate. A, Onda Niš. škadi, a da za Niš, da, pozdrav za naše Nišlije, za našu Toplicu, Tako je. Kuršumlije i sve. Ovako da,
kažemo za Bobana Zdravkovića, jedan sjajan momak, stvarno čovjek bohem, Tako je. kafanski čovjek, čovjek koji divno peva, lepo, sjajno, ima dušu, što bi se reklo. Nekako što ja uvek kažem ljudima, kao da manjka malo duše u Tako je. današnje vreme, ali Neka kad sretnete praznina. prosto čoveka onako sa dušom, pa sa emocijom, pa to je uživanje raditi sa takvima i sarađivati. Zaista, ja sam imala sreću da baš onako sa pravim mi pevačima i ljudima ovo sarađujem, ljudi koji Jasno. imaju emocije. Zato jeste, to je tako. Zato smo i napravili na kraju krajeva te pesme koje traju tolike godine. Mislim, Tako jel, je. narod ne može da se prevari. Ono što iz srca ide, mora u srce, jel tako? Apsolutno. Tako da mi smo svi energiju to svoju uložili u to, zato verovatno pesme i traju tih 28 godina od prve pa na vamo, Svaka sve čast. vamo. Eto, bit će još novih hitova, što ja kažem, za narednih, kako bude, jedno 20-30 Biće da će godina. Bog. Biće. Da. Tako, za Bobana Zdravkovića pesmu Stoper sam radila i neka pesme sad zaćute i vino prospe se, kada ona koju voliš na dno te povede. Joj, kuku. I stopera. Ja sam sve to radio i voleo i praštao i kao stoper pored puta sam sam ostao, a i kofera i život sve mi je teško, mu života Da, greško. pesme su stvarno, zaista, koga bismo još pomenuli? Pa stvarno ima dosta toga. Spomenuli smo pesmu Šešir, naravno, koju Šaban Šaulić peva, koji meni zaista onako izuzetno dobro otpevao. Ek da mogu da te zaboravim, ko pijanac šešir u kafani, ek da mogu da te ostavim kao Kao vetar izdan. list na grani. Ek da mogu da te opsujem onako muški pogano, možda bi i meni, možda bi mi svanulo. Stvarno, samo mogu da Hvala. aplaudiram. Hvala. Kao što rekao, biće novih hitova, sad uskoro sprema jedna koleginica mlada, lepa, atraktivna, to ćemo ovako da ostavimo kao iznenađenje i zaista ima jednu sjajnu pesmu, ti znaš kome reče, znaš i pesmu, Ostavit ćemo i pesma je, malo da, za iznenađenje. iznenađenje, ali pesma je zaista onda se naježiš, tako ja Tako je. mislim da smo opet napravili korak napred, mislim to mi je bio cilj. Tako je. Tako što se tiče, ja sam nasimila tebe kao pojačanje, kao ispred mlade generacije, ono ti ipak sad više izlaziš verovatno nego Pa dobro, ja. nisam ja baš tako mlad, ali se osjećam Pa mladim. dobro, tako da malo prinesemo, da prineseš Tako je. malo utiske sa terena, Što tu sam lično emociju, što video si lično čuo, video, što čuo znam, ali i ne smem mnogo da ovde. otkrivam. Da. I tako da, meni je baš zaista bilo drago danas što smo ovako zajedno ovo podelili sa našom publikom, što si mi Sigurno, pomogao drago mi i je. nadam se da ćeš uvijek ovako da se odazoveš. Apsolutno. I mi završili smo sa onim ludom ljubavi, nismo? Pa možda da... Ja smo rekli da je Sinan Sakić. Pa ako nismo, evo Evo sad sad kažem kažemo. da. Isto sjajna Gospodin pesma, Sinan Luda od Sakić. ljubavi, zbog tebe sve krivio, sve ti dao i na crtu živeo. Ne, nikad nisam imao za sreću dara, prevari me ova ljubav kao karta kockara. Znači, gospodin Sinan Sakić, pesmu koju sam radila za njega, koju on zaista majstorno izneo, otpevao, Tako je. zaista dosta pregleda, dosta komentara, što me posebno raduje. Eto tako, toliko od mene za danas, mog dragog druga, saradnika, prijatelja Serđija. Serđo, reci nešto za kraj, ti nas odjavi, da ne moram Pa uvijek samo ne ja. bih ja možda da završimo sa beogradskim jutrom. Ipak smo iz Beograda, pa Slažem jedna se. pesma da eto za kraj da recituješ koju ja mnogo volim. Može. Po Beograd, beogradsko jutro. Važi. Meni je zaista drago što ti se I dopada lepo to je i kad se i peva, a i aj kad se kad se, sluša, da. stvarno pesma nosi jaku emociju i ja je mnogo volim. Hvala ti još jednom. Eto, ako bi morao jednu pesmu da izdvojim, a ne mogu jednu, tri, četiri, Ona bi bila sedam, jedna od osam, njih. jedna od mnogih. Ali Jedna od eto, sto, ako a? baš ono moram, Aha. ako igramo da mora jedna, onda je ta. Beogradsko jutro, samo znači, dragi prijatelji, za mog dragog gostja Serđija, da mu se još jednom Hvala. zahvalim i nadam se da će nas opet posetiti i specijalno za vas, Beogradsko jutro. Beogradsko jutro, sivo, maglovito, po ulicama, sećanje prosuto,
a na moje srce kao da je pala tuga teška kao avala. Dirala si srce rukama od greha, ostao sam samo senka od čoveka, a na moje lice kao da je pala sva voda iz plavog Dunava. Lagala si mene, sve sam izgubio, zadnji mi voz zbog tebe pobegao. Ostade mi samo Beograd i pruga, crna kao moja tuga. Dragi prijatelji, bila je ovo još jedna video kolumna, a jedno prijatno ćaskanje sa Verom Mem i mojim dragim saradnikom Serđom. Puno vas volimo, pozdravljamo. Pozdrav, prijatelji. Do sledeće kolumne.